Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video i danas ću s vama podeliti jednu od lekcija iz mog online kursa koja se odnosi na infografike, odnosno koristit ćemo ih danas u Canvi kako bismo na jedan zanimljiv i vizuelno prijemčiv način predstavili neke možda dosadne statističke podatke i iskomunicirali neke informacije. Naravno, pre nego što krenemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i da pritisnete zvonce za notifikacije da vam stigne obaveštenje kada objavim novi video. Zdravo ljudi, evo nas u nastavku lekcije o infograficima i sada ćemo da napravimo jedan konkretan primer. Dakle, da vidimo na primeru čitav taj proces kako izgleda kada mi želimo da napravimo i kada nam je potreban jeli neki infografik. Naravno, pre svega toga mi moramo da imamo i neke informacije, dakle ne možemo da pravimo infografik bez ikakvih podataka i brojki, tako da sam odvojio ovde statistiku mog Instagram profila. Dakle, to će biti tema infografika koju budemo pravili, dakle da vizualno predstavimo kako izgleda statistika mog Instagram profil kroz brojke. I sada prvo moramo da odredimo same dimenzije. Dakle, u Canvi postoje dimenzije za infografik i to su ove. Dakle, kucate samo gore infografike i izaći vam odmah ovaj dokument. E sad, vi možete u ovim dimenzijama da pravite, ajde da kažemo to je kao neka vrsta standarda, ali i ne morate. Dakle, infografik može da bude u bilo kojoj formi. Dakle, ne postoji jasno definisano da kažemo da baš mora u ovoj. Ne mora, dakle možete i u A4 formatu, u bilo kojoj vrsti PDF-a, dakle potpuno je nebitno. Ajde, mi ćemo sada ispoštujemo pa ćemo da napravimo u ovoj. I sada odmah ovde sa desne, pardon, sa leve strane, to jest iznad mene ovde gore, vidite ovaj sad različite te neke template. I sad ćemo čisto samo da prođemo da vidite otprilike kako to izgleda, jer smo do sada samo pričali o tome, ali nisam vam baš možda pokazao kako to izgleda. Dakle, infografik jeste prikazivanje nekih podataka, informacija na vizuelno zanimljiv način. Sad, to može, a i ne mora da uključuje i one grafike i tako dalje. Znači, evo u ovom slučaju nema nikakvih grafikona niti bilo čega. Samo je prosto, eto, na jedan zanimljiv način vizuelno predstavljeno sve što treba. Znači, pet načina da budete produktivni. Takođe, evo ovo je još jedan način, dakle, kako funkcioniše neki proces. Dakle, mogli su oni to da napišu u nekom dokumentu, ali je mnogo bolje kad se ovako sve to vizualno predstavi. Isti slučaj ovde, dakle, koraci za efikasniji online marketing. Pa onda imate ovako nešto. Dakle, naravno, to su sad sve varijacije na temu. Vi možete da iskoristite neki element ako vam se dopada. Dakle, ako vidite nešto da je zanimljivo, iskoristite. Nemojte samo da kopirate. Znači, već znate. Ne moram to da vam napominjem, da koristite baš apsolutno sve, znači ako neki detalj ili nešto vam se sviđa, super, znači samo iskoristite, ali nemojte sve. E sad ću ja od nule da napravim infografik, dakle imam ovde podatke i krenut ćemo redom. Prvo, krenut ću od svog, jeli, dizajna, dakle vi znate da ja koristim onaj gradient, tako da ćemo od toga da krenemo i to će, da ne bude baš bela pozadina, mislim da je malo bez veze. Tako da ćemo od toga da krenemo, dakle da prvo podesimo boje. Znači ja ne podešavam boje, ja samo stavim gradient i to je to. Znači to su moje boje, nemam šta da... Namerno ovako sad razločim, zato što želim da mi svetla strana bude dominantnija, ne ova tamnija. Pa zato ovaj sad sam ga ovako malo proširio. I znači tema je Instagram statistika. Dakle kucamo Instagram. I sad ću da iskoristim recimo ovaj logo, da ne bude da pišem sve, nego onako, ako mogu vizualno, maksimalno, znači fokus je na vizualnom. Znači ja sam sad mogao da napišem Instagram statistika, ali ovo infografik, fora je u svim tim vizualima, tako da će da bude samo logo. Znači neću da pišem. Statistika. I sada ćemo to lepo sve da upakujemo, da bude kako treba. Nikada ne koristim ni najjaču belu, ni najjaču crnu, tako da uvek biram ovu sivkastu boju. To verovatno i znate.
i sada ćemo, sad s obzirom da ima više različitih podataka, dakle imamo broj ljudi koji me prate, koji je cilj do kraja godine, pol, gradovi odakle ljudi najviše dolaze i zemlje iz kojih me najviše prate. Tako da, znači, to su neke četiri pokazivača, tako da ću morati da napravim neku vrstu pregradica, dakle da ne bude baš sve ovako na ovoj površini, napravit ću neku foru, mada možemo s linijama recimo, ajde, to je neka jednostavna forma, da se to pregradi, znači da ne bude baš sve onako jedno od drugog, nego da postoje neka vrsta, ajde da kažemo, granica kako će to da se razdvoji. Znači evo možemo ovako ovde, pa sad za svaki sledeći podatak bit će nova ova linija. Dakle, prva stvar jeste da mene prati 8.075 ljudi, a moj cilj do kraja godine je 10.000. I sad, kako ću ja to vizualno da predstavim? Znači, ja to mogu i tekstualno, a mogu i vizualno. Dakle, u ovom slučaju ćemo oba, ali ajmo prvo vizualno. Dakle, idemo u čartove. Dakle, tu su i grafikoni i infografici. Rekao sam da su prvih pet elemenata infografici, ovo ostalo su grafikoni. I mi sad možemo to da predstavimo, recimo, sa ovim infografikom. Dakle, evo sad ćemo to malo da povećamo. Dakle, mene prati 8.075 ljudi, a cilj mi je 10.000. Znači, 10.000 je 100%. A ja sam negde na 8,1, odnosno 81. Znači, niti imam više od 8.100. Tako da, ajmo da kažemo da će to da bude na 81. Sad mogu da podešavam ovde debljinu ove linije. Neću da mi bude baš ovoliko debela, jer treba da uštedim prostor. Tako da će da bude onako malo tanja, neću ni da mi bude zaobljeno, dakle bit će ovako. Ovako promenit ću ovu boju i sad ovako recimo možemo da naznačimo. Znači meni je cilj 10.000, odnosno 10k i to mogu da stavim ovako ovde. Znači 10k. I sad ćemo ovo da kopiramo. A ja trenutno imam 8.075. I sad, da se sve to sredi. I evo ga recimo. I da kažemo, znači mene prati, sad ćemo i tekstualno, znači da se to isprati i kroz tekst. Znači, na Instagramu me prati 8.075 ljudi, a cilj je 10.000 do kraja godine. Vidite kako ovo prvo, ovako nikad ne treba da ostavite, znači ovo je centralno poravnanje, ružno izgleda, dakle uvek gledajte da bude koliko toliko simetrično, recimo ovo je simetrično, ali su mnogo debela slova, znači nećemo, odnosno fontovi, nećemo ove fontove. Možemo ovde čak i neki naslov da stavimo, znači ovako. Znači Open Sans obični. Možemo da podebljamo brojke, znači 8.750, bold, žuta boja i 10.000, odnosno možemo ovako brojčano 10.000. Okej. Onda mislim da su ova slova skroz crna, zato me sad ne to buni. Ispravit ćemo, nema veze. 10.000. I sad mogu da stavim naslov, znači broj pratilaca. Broj pratilaca. Znači gledajte sve da bude poravnato, da tekst, da sve bude uz neku liniju, znači da ima neku formu. I evo, znači predstavili smo broj pratilaca. Nek bude bela boja bolje. Bolje da se razlikuje. Naslov malo da se poveća u odnosu na tekst, da se zna da je to naslov. Znači da ne bude baš sve isto. I to je to. Recimo, evo, napravili smo već za ovu prvu kategoriju, to jest završili smo, idemo sada na drugu, znači stavit ću ovu liniju, čisto da razgraničim.
I sad drugi podatak je da mene prati 72% žena i 28% muškaraca. Kako ćemo to da predstavimo? To možemo recimo takođe kroz ovaj infografik, a to su ovi ljudi, odnosno figurice. Dakle, od ukupan broj procenata je 100. Znači, stavit ćemo 100. E sad, ovo se naravno povećalo, to ćemo da smanjimo. Dakle, mene prati 100 ljudi. 100. Od tih 100 koje će da budu obojene, 72% su žene. Dakle, ovo, ne znam sad da vi vidite, pošto sam ovaj ekran sa kojim snimam, to jest preko koga mi vidite, ne vidite zapravo ova podešavanja. Znači, podesio sam total items je 100, a fill items, popunjene ove figurice, će da budu 72, zato što mi treba 72%. Dakle, stavio sam 72. I to je to. Dakle, 72% su žene, 28% su muškarci. Muškarci možemo, recimo, i u belu boju, čisto da se malo vidi. I sad ću ovaj tekst odavde da kopiram. Dakle, broj. E sad, ovo je pol. Znači, pol pratilaca. I sad ću ovde takođe da unesem te podatke i tekstualno. Dakle, prati me 78% žena i 28% muškaraca. Što je baš čudno, s obzirom da na TikToku je potpuno obrnuta situacija. Znači, tamo je baš tako suprotno. Znači, 70 i nešto su muškarci, a žene su oko 30, mislim, tako nešto. Tako da je potpuno drugačija struktura. Dakle, opet ću ove procente da boldujem i da im promenim boju kako bi bili uočljivi. I evo ga. To je to. Znači, ništa, ništa komplikovano. Idemo dalje. Znači, stavit ću liniju kako bi se razgraničio ovaj podatak sa drugim. Sljedeći podatak jeste najveći broj pratioca dolazi iz kojih gradova. Dakle, koji gradovi su najzastupljeniji u mojoj statistici. Nećemo prvo naslov, znači ajmo prvo da nađemo adekvatan grafik, kako bismo to mogli da predstavimo. Pa ja bih recimo, možemo ovako. Samo, ne, bolje ovako, s obzirom da su jednostavniji. Dakle, idemo, da vidimo samo koji su gradovi. Znači, Beograd, Novi Sad, Niš, Zagreb, Kragujevac. Znači, Beograd. Kucam, znači unosim sad podatke, Novi Sad, Niš, Zagreb i Kragujevac. Znači to su top gradovi, nisu svi, znači ima još uvek, ali ovo su top 5 najvećih, odnosno odakle moji pratioci najviše dolaze. I sada ćemo da unesemo podatke. Znači ove podatke brišemo sve. Imate clear, ej sad se zeznu, nema veze. Znači, Beograd 31, 10, 4, 3, 3. 31, 10, 4, 3, 3. Ok, samo da vidim, mislim da nisam u ovim čartovima, da nisam uklonio brojeve koji su već bili, tako da... E, sad je prava, sad je kako treba. Znači, unosam i sada da, e sad vidite kako je ovo ružno, znači crna slova, ne vidi se toliko, dakle stavit ću ovaj beli kvadrat, čisto da malo bude uočljivi ovaj grafik, jer i ovako ova slova su sitna, znači ja mogu da povećam, ali ću zauzeti preveliki prostor, neću imati ni za tekst, ni za šta, tako da iskoristit ću recimo ovaj kvadrat, da to ovako predstavim. I onda idemo. Gledajte da budu manji naslovi, znači top gradovi recimo. I sad će da budu žuti. Žuti naslov će da bude zato što je već dominantna bela pozadina dosta ovde. Dakle, neću sve da mi bude toliko belo. I kopirat ću ovaj tekst.
Znači, gledajte da kopirate stvari. Ja sad, to sam stalno pričao, znači ja sad mogu da opet idemo da na tekst, da izvlačim naslov, da podešavam veličine, da podešavam boje i tako dalje. Zašto biste to radili? Znači, samo prosto kopirajte, ako je već ista veličina, isto sve, kopirajte odavde i promenite sadržaj i to je to. Znači, mnogo, mnogo je lakše. Najveći broj mojih pratilaca dolazi iz ovih gradova. Dve tačke. Ok, i sad je tu na grafikonu prikazano iz kojih tačno gradova ih najviše ima. Dakle, Beograd je najzastupljeniji. Idemo dalje, ponovo liniju. I da imamo koliko mi je ostalo u prostoru, uopšte nisam obraćao pažnju. Pa dobro, znači imam taman u stvari za još jedan ovaj podatak. Mogu ovo malo i da smanji možda. Da ne bude baš ako najjača bela nego smanjena, a boju ovih čartova ću recimo u, pa mogu ovu sivu ili neku boju koju, neka ostane ovako. Znači, da ne bude baš najjača bela. I idemo sad. E sad vidite kako ovde mi je bio svetliji ovaj gradijent. Ova svetlija mi je boja bila i tu je već mogla bela. Odnosno, mogla je, da, može bela, može i crna. Međutim, sad kako se približava dnu, sve mi je dominantnija ova tamnija boja mog gradijenta. Tako da ću i boju ovog teksta da promenim u belo. Jer ovaj, da bi se prosto vidjelo, jer crno na ovoj tamnoj plavoj pozadini se baš i ne vidi. I ovaj, imamo četvrti deo, dakle, po državama, znači najveći broj pratilaca dolazi iz kojih država. Isto sad ćemo da idemo neki, da uzmemo opet neki grafik. Znači, možemo ovu pitu, znači ovo kao, to je možda interesantno. Sad ćemo ovde suprotne strane. Znači ovako, imamo, da imamo koje države. Srbija, Bosna, Hrvatska, Crna Gora. Znači, Srbija, Bosna, Hrvatska i Crna Gora. Znači, ima naravno još uvijek još zemalja, ali ove četiri su najdominantnije, odnosno najveći broj pratilaca dolazi odatle. Znači, 74,7. Vi možete kucati takođe, znači ne morate okrugle brojeve, 74,7. Pa onda imamo 6,8, 6,5, 3,4. 6,8, 6,5 i 3,4. 4. I evo, vidite da se promenio ovaj krug, prsten, odnosno ovo je prsten. I naravno ja sad mogu da podešavam ovaj, kako će to da se prikazuje. E sad, vidite u procentima, to drugačije izgleda nego kao što sam ja uneo. Dakle, ja sam uneo za Srbiju 74,7, ali ovde u procentima nije 100%. Znači, zašto nije 100%? Znači, imamo četiri zemlje, ali zbir ovih četiri zemalja nije do 100%, nego 90 i nešto. Tako da se svuda to, taj deo poveća, jeli, za Srbiju recimo. Recimo, zato što taj ostatak su neke ostale zemlje. Tako da ćemo ipak da predstavimo kao brojevi. Znači, kako sam je uno, tako će i da mi piše ovde. Znači, računaće se na taj način. Mada ja mogu i da unesem ovde posto, da i tu piše, odnosno da u samom grafikonu piše procenat, ne morate samo brojeve. I evo, vidite, na grafikonu se svuda pojavio procenat. Opet ću da iskoristim ovaj belu ovu pozadinu, čisto da mi se sve vidi. I sad ću malo da promenimo boju ovog grafikona, da ne bude baš ovako. Možda da, evo recimo, ovo je jedan super trik, da znate o čemu se radi.
Dakle, recimo, želim da izvučem ovu tamnu boju, ali ovde nigde je nemam. Znači, ne mogu da izvučem nigde. A nemam ovaj color picker. Ne znam zašto mi je nestao. Znači, evo, kad kliknem, nemam ga ovde. Obično ga ima, ali eto, recimo, ovde ga nema. Kako je da izvučem sad ovu boju odavde? Znači, želim ovu boju ovde koja je ispod, želim da tom bojom obojim, da obojim ovaj chart. Uzmem bilo koji element, recimo ovaj. Oni imaju ovaj, nemaju ni ovaj color picker. Pa ne znam onda. Onda je to neka greška, definitivno. Znači, nema na svim elementima. Obično na ovim na običnim oblicima ima taj color picker, da ja gde god želim da stavim boju, ta boja će da se kopira, to jest prikazat će mi se njen hex kod i moći ću da izaberem, ali eto, očigledno, samo da proverim još jednom. Baš bez veze. Pokazat ću vam onda to neki sledeći put. Da, nema color pickera. Nema veze. Stavit ćemo... Pa može ova boja, šta fali, ništa. Znači, dobro je, mislim, slaže se svakako. Ok, i top države. Znači, najveći broj mojih pratilaca. Sad možemo da popunimo prostor pošto je ostao, pa ću da malo da proširim tekst na Instagramu. Dolazi iz sledećih država. Ok. I stigli smo do kraja, znači ostao mi ovaj donji deo, tu možemo recimo da stavimo, ne znam sad, neke informacije, sajt, šta god, logo recimo, evo možemo čak i logo da stavimo, samo da ga nađem. Znači evo ga ovde. I to vam je to ljudi, evo, napravili smo jedan infografik ovaj, koji je onako vrlo jednostavan, zanimljiv, nadam se zanimljiv, meni jeste, dakle, prikazali smo, znači imali smo tekstualnu formu, neke podatke, niko živi ne pamti brojke, niti se koga seća, ali zato služe ove infografici da vi kada vizualno to predstavite, da prosto upadne u oko i da ljudi to mogu da zapamte, dakle, tome služe sve ove stvari, da se neke dosadne brojke, informacije prenesu na zanimljiv način. Dakle, ovo je ta statistika, dakle, prikazali smo broj pratilaca kroz ovaj chart, odnosno infografik, ovo je takođe infografik, a ovde su obični grafikoni. Tako da, eto, ovo je na delu, da kažemo, kako se pravi jedan infografik, znači, vrlo jednostavno, videli ste, nije ništa teško, prosto samo da imate određene podatke i da izaberete pravu formu u kojoj ćete da je predstavite. Dakle, ok, ja sam sad mogao naravno da tu miksujem stvari, da, mislim, glupo je sada da vi recimo, mogli smo i na ovaj način da predstavimo svaki od ovih podataka, znači mogu da se miksaju forme, ali gledajte da bude sve različito, dakle evo imamo četiri različite forme, 1, 2, 3, 4, u četiri različita grafikona i prikaza da bi delovalo što interesantnije. To bi bilo sve za ovaj video, ukoliko vam je bio koristan, obavezno ga lajkujte i podelite sa drugima. Naravno, ukoliko želite da napravite svoj infografik na osnovu ovog videa, slobodno mi ga pošaljite na mail ili na Instagram da to pogledam i prekontrolišem. Mi se vidimo u nekom narednom videu.